Majke. Jebike. Kako ste sve bilo? Ma pročitaj što je napisao. Jel ona to htjela? Ona? Ja idu u piču. Zato. Nemoj, pusti je jebote ona. Ne, Ne vađaj se. koliko gopa već kopa jedan pol sat. Budali. Otko sam ja došao na pola sata, još kad si ti bio kada je bila. Posjeći se na armaturu. Neće. Nije toliko sputa. On. Samo malo pogudalasta. Sve kad si srunila. En bol izaš. Vanja Lej mora nekako, ili onaj Đorđević ili I kada je nikao šao.